Kaži mi kako ti je ime, kako se šapće, kako piše. Miodrag Miki Jevremović, živa legenda naše zabavne muzike, profesionalno se bavi pevanjem već ravno 5 decenija, a ovaj veliki jubilej obeležit će koncertom u Domu sindikata 10. novembra. Prve ozbiljne nastupe imao je još 1962. godine kao student mašinstva i vrlo brzo stekao ogromnu popularnost. Nastupao je i pobedio na preko 100 muzičkih festivala, napisao je stihove i muziku za preko 100 pesama. Mnogi generacije pamte i plemenito rivalstvo između klubova obožavalaca Mikija Jevremovića i Đorđa Marjanovića, odnosno Mikista i Đokista, što svedoči o nesvakidašnjoj popularnosti koju su oba umetnika imala, a slobodno možemo reći i imaju na tlu nekadašnje Jugoslavije. Đorđe Miki i Radmila Karaklajić bili su 70-ih izuzetno popularni i u nekadašnjem Sovjetskom savezu. Miki Jevremović sarađivao je sa mnogim poznatim kompozitorima, a sa čuvenim Mikisom Teodorakisom, autorom muzike iz filma Grk Zorba i drugih poznatih dela, postao je čak i kum. Mama 18 žutih ruža, Pijem ako jednom vidiš Mariju, Grkinja ili recimo Pesnikova gitara, tek je mali deo pesama sa kojima se proslavio i koje traju i danas. To je valjda i najveća potvrda njihovih vrednosti. Ima iza sebe i preko 50 dijamantskih, platinastih i zlatnih ploča. Mikijeva priča o Beogradu počinje u Krunskoj ulici na Vračaru pred zgradom u kojoj je u novije vreme smešten Zavod za zdravstvenu zaštitu studenata, a nekada je bilo porodilište. Moj Beograd počinje sa mojih 18 godina kad sam došao kao student. Međutim, to i nije baš sasvim tačno. Ja sam se rodio i samo rodio u Beogradu. U to vreme moja porodica je živjela u Požarevcu. Tata je obezbedio mami da dođe ovde da se porodi. Ovde je bila poliklinika Barjahtarević, privatna. I mama se porodila 27. marta 1900. godine. Dobro, šalo na stranu, 41. Znači, 27. marta 41. I mama mi je pričala da sam 24 sata vrišto plakao. Kasnije sam ja njoj objasnio da ja uopšte nisam plakao, nego sam i ja tu navio bolje rat nego pakt na svoj način. Dosta godina kasnije kad sam se probio, ona je pričala to isto na svetkovinama, na slavama, da sam plakao 24 sata, a izmišljala majka kaže, ali sve su joj ženu u porodištu rekle, bit će pevač. Dobro, mamina, vi izmišljate. Eto, posle 18 godina sam ponovo došao ovde. Ovde je bila, i dan danas je, vidim nešto studentsko, ali bila baš studentska poliklinika. Tu smo dolazili kao studenti. Još nešto interesantno za to porodilište, ta akušerska bolnica, Barjahtarević. U to vreme su žene duže ostajale u bolnici posle porođaja, tako je bio običaj, tako da i moja mama je sa mnom ostala do 5. aprila. Uveče 5. aprila tata nas je uspio da izvede i da ubaci u neki vojni voz za Požarevac, a 6. aprila bombardovanje, nažalost, jedna bomba je pala ovde i mnoge bebe su, nažalost, i mnogi porodilje izgubile život. Eto, ja sam imao sreće da za kratko vreme, za par sati, izbegnem to i preživim. Šta ćete, život je takav. Kupke žutih ruža, moj je dar. Za rođen dan ga šaljem tebi sam. Pored muzike, Miki Jevremović obožava i šah. Svojevremeno je učestvovao na brojnim turnirima u zemlji i inostranstvu. Čuveni su njegovi mečevi sa poznatim šahistom Ljubomirom Ljubojevićem. I Mikijev najveći šahovski uspeh bio je izvanredan. Remi sa Anatolijem Karpovim u vreme kada je ovaj slavni Rus bio prvak sveta u šahu. Samo par koraka nam je trebalo do sledećeg Mikijevog odredišta i priče o jednom njemu dragom dvorištu koga više nema i prvom susretu sa šahom. Međutim, za Beograd i detinjstvo i dečanstvo vezuje, jer sam ovdje u Beogradu imao 3 tetke. Ukupno sam ih imao 7. 7 tetaka, moja majka je bila 8. i imao sam jednu bujku. Velika, ogromna familija.
I slučajno se da je ovde stanova tetka Misika i teča Jelesije. U ovoj ovde zgradi, unutra, tu sam dolazio. Ali baš kad sam jedan od prvih puta dolazio, znači ono vreme prve svesti, pamćenja, neposredno posle rata, tu kad sam došao, moja dva brata Mile i Mikota, stariji, su me naučili da igram šah, eto u tom dvorištu. Tu je bila jedna dugujasna zgrada, nije ovako izgledalo, i u njoj iz sobe u sobe su ulazilo, tako je to bilo. I ovaj, tu iza stare zgrade, tu sam ja u tom dvorištu naučio da igram šah. Mili i Mikota su inače završili fakultete i puno su im pomogli, jer ja kad sam došao kao student, eto, Mikota, Mile je bio stomatolog, bio asistent na stomatološkom fakultetu, znači imao sam privilegiju preko reda dođe kod njega. A Mikota je bio ginekolog, vrlo značajan, u bolnici u Narodnog fronta i on je porodio moju prvu suprugu Gordanu sa Đorđem, mojim najstarijim sinom, i drugu suprugu sa Stefanom. E, Jelena se nekako udenula između i Mikota nije uzeo svoje ruke, nego na drugom mjestu se rodila. Eto, znači, lepo imati veliku familiju i samo su ti na usluži i ove, oni su mi, eto, pomogli na pravi način. Neko me za ovaj Beograd, moj život u Beogradu, baš mnogo veze ovaj Vračar. Evo, tu je blizu čak i moj fakultet, pa možemo da odemo do njega, jer iza njega me veze žive mnogo lepih uspomena. Bili su dani, dani od neba, bila je ljubav, sve što mi treba. Bili su dani bezbrižni, bila si sa mnom ti. Stigo smo i pred zgradu u kojoj se nalaze Arhitektonski, Građevinski i Elektrotehnički fakultet. A kad je Miki upisao mašinstvo, tu je bio i Mašinski fakultet, danas smešten u novijoj zgradi u ulici Kraljice Marije. Miki Jevremović bio je apsolvent kada je napustio fakultet zbog muzike, ali da krenemo od početka. Prvo, ja sam došao ovde kao svaki mlad čovek, željen provincijalac, naravno, željen afirmacije. I tu negdje kod pravnog fakulteta sam bacio dinar. Da li ću da idem tamo na filologiju, voleo sam književnost, normalno, pesništvo i tako dalje, ili ću na mašinski. Ono je bila ljubav, a ovo mi je bila egzistencija. Naime, dobio sam stipendiju od Krušika iz Valjeva, preduzeća. I padnem u mašinstvo, tako da sam prekrenuo na ovu stranu. Ovo je bio takozvani tehnički fakultet, ili tehnički fakulteti. U prizvom je bio arhitektonski, pa prvi sprat građevina, pa drugi sprat elektrotehnički, a mi smo bili podstanari gore u podkrovlju. Vidjet ćete i te male prozore, tu smo imali neke, skroz do gore. Imali smo tu neke vežbe i tako dalje. Imali smo svoje soške, to su neke male, kao fioke, ali uspravne, sa vratima, i tu smo držali kabaste stvari, tablu za crtanje, lanjire i tako dalje. Zašto to kažem? Mnogo, mnogo godina kasnije, jednog jutra, kada sam bohemisao, došlo mi je. I došao sam ovde, zakucao, bila je nedelja na ratu, otvorio mi jedan mladić koji je tu bio u obezbeđenju. Ja onako sentimentalan kažem, znate, ja sam nekad studirao ovde. Da li bih mogao da pogledam, molim vas, da li još uvek moja soška stoji na istom mestu? A on mi je rekao, ja sam očekivao ko zna kakvu reakciju, on mi je rekao, izvolite Miki, ovo je vaša kuća. To me baš onako potreslo, međutim sošku nisam našao. Ele, mi smo znači bili ovde podstanari, dok se iza ove zgrade u 27. marta gradila zgrada baš Mašinskog fakulteta. I ja sam bio 59. generacija, poslednja generacija koja je bila ovde podstanar i prva koja se uselila iduće godine u tu novu zgradu. Zašto me ovde mi je vezuje još jedan vrlo lep detalj?
tada su bile brucevske večeri. I kolege sa građevine naprave brucevsku večer. Jedan me drugar koji je bio na građevini zovne, ajde dođi. I kad sam došao, na sceni je svirao orkestar, među kojima su bili dva muzičara, dvojice koji su me pratili jedno dva meseca, tri unazad u Valju, kad sam pobedio, emisija bila Mikrofon je vaš. Pobedio sam u Valju i sada, dok sam se ja okrenuo, ovaj moj drugar je već otišao i vratio se, kaže, sredio sam da pevaš. Ja sam se kao nećko, a u stvari jedno sam čekao da uzem mikrofon u ruke. Evo vidite, ta želja za mikrofonom i dan danas nije napustila. I trebalo je da otpevam, daj, najavili su me kao kolega Brucoš od Ozgo sa Mašinca. Ja sam trebalo da otpevam jednu pesmu, ja sam otpeo 10 na bis. Zašto to kažem? Kasnije su me ti ljudi, oni su svirali u orkestru Dinamo, angažovali i ja sam posle počeo da pevam u Božidarcu. Ali to je priča za kasnije. Inače, ovde smo u Vukovom parku, tu smo učili, ovamo je biblioteka Svetozara Markovića, ali tu je bilo teško ući u nju, gužva, mislim, na red se čekalo. Tako da smo učili u parku, vrlo često, obzirom da počinje lepo vreme u maju, jun, kad je ispitni rok, često smo išli i do groblja, gore do novog groblja i tamo je bila tišina i tu smo učili. A Vuk je još važan i interesantan zbog toga što je iza, na kraju ovoga parka Vuk Karadžića je studentski dom Ivo Lola Ribar, gde sam ja na početku studija ilegalisao kod Dudeta, Voje i Ranka u sobi. Soba je bila broj 12, sećam se. Visoko prizemlje i naravno pošto je bio portir i nisam mogao da uđem na vrata, ja sam ulazio kroz prozor, uspeo sam da skočim na ivicu nekoga podrumskog prozora i da se uhvatim gore i da se uvučem. To je ilegalisanje je bilo najobičnije i najnormalnije. Bilo je pitanje šta si ilegalac? Kako se hraniš? Bon više. Eto i to je priča. Tu je bila menza u Loli Ribaru. U to vreme studentske domove su dobijali deca palih boraca. Tako da sam ja tu bio automatski hendikepiran. A boga mi i hranu, odnosno bonove za menzu, se isto dobijalo po nekoj hijerarhiji, ali uglavnom vodilo se računa koliko im para. Ja sam imao stipendiju, do duše malo za mašinstvo, je to jako malo jer se mnogo troši na redis pera, na tuševe, na sve ono što ide uz mašinstvo, na hamer. Ali tako da nisam dobio menzu. I šta znači bon više? Ako neko dobije poziv od neke tetke, strine, da ode na ručak, bilo je to divno vreme solidarnosti, taj bon koji ima svoj datum, nije mogao se iskoristiti drugog dana, taj neko dođe ovde, tu je bilo studenta koji su stajali kao ispred bioskopa, ono karta više, karta više, tako su stajali i vikali bon više, bon više, i on dođe i taj neki sitan novac uzme koji je beznačajan, ali uglavnom nije ostavio kolegu da ostane gladan i da tu ostane bez bona. Bila je predivna solidarnost, vreme divne solidarnosti, kulture i baš divnog morala. Znači, tu sam ilegalisao, tu su bili igranke, isto, u Loli. Već sam se ja malako probio, ali mi smo učili gore, a subotom i nedeljom čujemo muziku dole u podrumu. Jedno smo imali neke prolaze kroz kuhinju i uđemo bez karte. Naravno, i Dude, Duško, i Voja, i ja. I onda me normalno zovnu na binu, onda se tu pevao onako neobrijan nikakav, ali bilo lepo.
Tako da sam i tu pevao. A kasnije, ovo je nova zgrada iza nas, Mašinca. Tu su bile možda najznačajnije igranke. To je bilo već vreme kada sam ja prevazišao igranke, jer sam se napevao u Božidarcu. To je ta priča koju ćemo sad ispričati. Reci mi, čemu sve to? Zašto činiš da te nikad ne preboli? Dok drugi ti pišu pesme, ja te isto kao nekad samo volim. Stigli smo i pred Narodni univerzitet Božidar Adžija, koji mnoge generacije zovu Božidarac. Naš sagovornik tu je imao prve profesionalne nastupe, ali ono što je tome prethodilo danas je nezamislivo. Odbio je ponuđene honorare i dugo o Božidarcu pevao besplatno. Dobro, ja sam već bio taj neki dobar amaterski pevač, pobeđivo na tim takmičenjima, kažem, pobedio sam, mikrofon je vaš. A u Božidarcu se je svirao orkestar Dinamo, u to vreme sjajan orkestar, ima već svoju long play ploču, instrumentalno, može zamisliti, orkestar Dinamo. I oni su me pozvali da posle tog mog nastupa, kada su imao tek biseve na građevinskom fakultetu, došao je Nikola Bingulac, saksofonista, došao je i tim nekim rečnikom estradnim, ružnim, koji ja nikad nisam prihvatio, mi je rekao, Burazeru, ako hoćeš ima strašne tezge, da budeš sa nama, da pevaš na igrankama, subota igranka, nedelja matine i uveče nedelja igranka. Imaš 2000 za to. Sad meni je bilo divno da pevam u Božidarcu, ali sam ja odbio novac. Rekao sam ja neću novac. Zašto? Budem, kažem, ja ne prodajem svoja osjećanja, svoje emocije. Tako sam u to vreme razmišljio. Tako sam ja ovde pevao te tri svirke. Može zamisliti kad sam ja tad imao stipendiju 6000, a ja bih ovde zaradio 8 za 4 vikenda. Međutim, ja sam to odbio izvesno vreme. I tu smo, tu smo nastupali. Obično sam iza klavira učio, jer je mašinstvo jako težak. Stalno su bili neki kolokvijumi, stalno si morao da budeš u formi. A tu su bile takve igranke, vrlo lepe, gde s jedne strane sede muškarci, druge devojke, i onda kad počnem muzika, onda se oni biraju. Sve mnogo čedno. U to vreme je tako bilo. Međutim, bili su ovi organizatori malo surovi. Recimo, matine traje od 3 do 6, onda u 6 se sve isprazni, i od 7 do 10 igranka. Muškarci su plaćali karte, devojke nisu. Tako da oni muškarci koji su od 3 do 6 počeli da se udvaraju, morali su da plate novu kartu da bi nastavili udvaranje. Tu, u tom Božidarcu sam ja na neki način ispekao zanat. Orkestar Dinamo je imao 4 duvača. To su bili značajni ljudi, Kokan, trubač, Nikola Bingulac, alt saksofonista, Kavaja, trombonista. Oni su svi svirali u velikom džez orkestru Radio Beograda. Tako da sam ja tu iza sebe imao aranžmane prave, sa jednom sjajnom duvačkom linijom. To je za mladog pevača vrlo značajno, jer znate, kad vi pevate nešto, a vam u kontralinija vam upadne, možete da se zbunite. I ja sam tu ispekao zanat, tako da kad sam došao na prvi svoj festival, ja sam praktično bio već spreman pevač i spreman da uđem u te vrlo ozbiljne profesionalne vode. Kažem, odbio sam, ali jednog trenutka mi je dojadilo da ilegališem i rekao sam, i još nešto je bilo, a da, izgubio sam cirkle i nisam ih imao, a za mašinstvo to strašno, trebalo mi para. I oni su mi svake nedelje nudili novac i jedne nedelje sam ja rekao da ću da uzmem. I pocrveneo sam, verujte mi, kao da sam nešto ukrao. Kasnije sam shvatio sam da jesam ukrao. Ukrao sam po sebe jednu tu neobaveznu pesmu, parkova, ekskurzija, uz gitaru. Ukrao sam to i ušao sam u profesionalce. Više nije imalo povratka. Morao si da budeš spreman, morao si da budeš fit. Nije bilo nikakvog opravdanja, ne mogu, mora se. Tako da, tu sam počeo da zarađujem novac i onda sam iznajmio prvu svoju sobu, imao sam svoj krevet.
Uzbudljivo u Beogradu tih 60-ih godina, seća se Miki. Inače, u to vreme mladi u Beogradu su pre svega išli na igranke. Dobro, bioskop jeste bio zabava, pozorište, ali igranke su bile obavezne. I bilo ih je u gradu na mnogo mesta. Recimo, pored Buruždarca bio je Lazarac, tamo je svirao Amigo, pa Zlatni dečaci, pre toga Veseli Benđo, sa kojim sam ja i sarađivao jedno vreme. U Veselom bendu je svirao ovo Jova, koji je prešao posle u Sedmoricu mladih. A znate ko je zamenio Jovu? Verovali ne, Leo Martin. On je svirao ovaj klarinet, pa je kasnije postao pevač. I tako smo imali igranke na Zvezdinom stadionu, kad je lepo vreme, košarkaškom. Onda je bilo u bioskopu 20. oktobra dole u podrumu, u Loli, tamo gde sam ilegalisao, kasnije na Mašincu. Eto, to je bilo vreme takvih zabava i tu su se mladi zbližavali, isprijateljili između sebe. To je bilo glavni način zabave. Kad bih znao da je sama, ne bih čekao ni den, jer ako nisam kranjev, ja sam nje. Kad bih znao da je tužna, da zbog mene nema sna, kad bih znao. Kada sam najzad prihvatio da uzem taj honorar u Božidarcu, onda sam iznajmio sobu. To je ova, u koči kapitana 46. Stanodavci su mi bili stariji ljudi, profesori u penziji. Bili su tolerantni, sjajni. Kroz ovaj prozor su mi ulazili drugari. Ovo je bilo maltene bio klub. Tu smo i učili, i spavali koliko je nas je bilo, i igrali karte, i Bog zna šta je, slušali muziku. Ja sam vrlo često ovde na pozoru uzimao gitaru i pevo. Ovo je komšiluk moje izlazio i slušao me. Međutim, zašto je interesantno ovo? Ova ruletna je bila podignuta, a ova je bila spuštena. Tu je bio moj krevet i zavesa. Ovde su mi bile noge, a tamo glava. Svakoga dana, svakog jutra ja sam se budio kao da sam imao budilnik u 7:30, jer je ovde 14. Beogradska gimnazija i tu su devojčurci stajali na ovom prozoru i češljali se. Da li slučajno ili namerno, nisu mene videli, ja sam njih video kroz zavesu. Tako sam nekako upoznao i svoju prvu suprugu. Nešto čudno osjećam u sebi, jedno vreme prazno mi je sve, pored reke razmišljam o tebi, jer sad više nije kao pre. Prošetali smo i do gradića Pejtona, još jednog kutka Vračara koji je našem sagovorniku posebno drag. Nekad je tu bilo poljanče, mi smo igrali lopte. Ja sam igrao fudbal kao provincijalac, bio sam pun kondicije, sam jurcao tamo po livadama. Igrao sam ja sam protiv mog brata Vece i Ljube Boljca. Bili smo klinici i nešto sam bio stariji od njih. Dva, jedan na dvojica ili dvojica na jednoga. Zašto je to interesantno, to poljančo? Moji roditelji, ne znam iz kog razloga, ali su jednog trenutka napravili jednu čudnu avanturu za mene. Imao sam 6,5 godina od prilike, znači prvi razred osnovne škole, i oni su me strpali na voz da dođem u Beograd sam. Bio neki razlog, kao neki prsten da se popravi mamin verenički, da ne pričam. Uglavnom, ja sam došao ovde, da, poslali su telegram, nije bilo telefona, poslali su telegram tetkama tu koje su stanovale iza mene u Filipa Kljajića ulici. Miki dolazi taj i tada. E sad, moj tata koji je bio uvek oprezan, rekao mi je, sine, eventuali radi, zamislite, ja sam bio mali, to je vam stvarno avantura. Ako te niko ne sačeka, sjećaš se one šine tramvajske, idi gore uzbrdo, pa kad dođeš u onu okruglu raskrsnicu, a to je Slavija, idi u krug, kad
znači ova krugla raskrsnica, pa kad najdeš na piljenicu, kreni gore uzbrdo i stićeš do onog poljančeta gde si igrao lopte uvek i onda sve znaš. I praktično tako i bilo. Šta se desilo? Telegram nije stigao jer se ulica umeđu vremenu danas na sutra promenila od... Bila je Dragačevska, pa se promenili ime u Filipa Kljajić i normalno već znate kako je bilo vreme. Moji nisu dobili telegram i ja sam u 11 sati uveče ostao sam na Beogradskoj željezničkoj stanici. U to vreme malo vozilo bilo, ispraznila se stanica i onda sam ja poslušao svog oca, nisam paničio i stigao sam ovde peške, sve je ovako. I to kada sam video, nije da nisam se uplašio, logično, usred noći dete po Beogradu, ali kada sam video ovo Poljančak gde je sad Gradić Petron, laknuli mi, pošto je ulica odmah tu iza Filipa Kljajića i kada sam zvonio kod tetke, ona je mislila se ja zavitlavam, vikla je dole, ajde Gilo i Vidoje, izlazite, mislila da su se oni sakrili. Eto, to je ja, vrlo značajna priča u mom životu, zato što mnogo puta u životu kad sam negde udaru u neki zid i mislio ne mogu dalje, setim se toga i kažem, ako sam ja u 6 godina mogao sam kroz Beograd, pa i ovo ću da prebrodim. Potrudio sam se tako da vaspitavam i svoje dece. Miki Jevremović odveo nas je i na Tašmajdan, koji mu je višestruko drag i važan kraj grada. Nedeljom, kad sam najzad počeo da primam honorare, sjate se moji drugari iz fakulteta, Dude, Pele, Rože i još neki, da dođu, normalno imam pare u džepu. I znate gde smo mi išli? Ne u kafanu, mi smo bili takva generacija, nego u poslastičarnicu. Bila jedna dugo otvorena i tu smo najeli kolača. Uopšte, takvi smo bili, bar moje okruženje. Ja, recimo, sam prvi put okusio alkohol u 26. godini na Momačkoj večeri. Jedan vaš kolega, novinar, me intervjuisao, ja sam mu to rekao, on je iskoristio i stavio veliki naslov. Počeo sam da pijem od 26. godine, kao da, eto vidite, sve može da se okrene. Međutim, zašto smo ovde u parku? I tu smo šetali vrlo često i učili. I uhvati nas kiša. To vreme to je bilo najopasnije. A u to vreme nekako su bili, se pojavili šuškavci iz Italije. To je bila moda nad modama. I ja sam maštao da uštedim tako para nekih, pa da kupim jedan šuškavac sa kapuljačom, da se zablindiram i da dođem na sred Tašmajdana po najvišem pljusku, da sedem na klupu i da mi pljusak ništa ne može, da mu se rugam. Međutim, zašto smo još ovde? Evo tu kroz granje se vidi poslednja šansa. Čuveni restoran koji je radio 24 sata. Jednom sam otišao u Sarajevo i moj drugar Davorin Popović, mi ga svi smo zvali Pimpek, Davorin Popović mi je proveo kroz Sarajevo, celu noć, pokazao mi je da u svakom trenutku u Sarajevu može da se i popije i jede. Čak smo išli i na Trebević. Sećam se kao danas u 5 ujutru su oni otvarali, tamo smo na doručak i na vratima za srevacimo Jovana Hadži Kostića, slučajnost, tu gore u 5 sati na Trebeviću. I u stvari dokazao mi je to. Međutim, šta se desilo? Kad sam ga ja doveo u Beograd, ja sam ga doveo ovde u poslednju šansu, kažem, e, ovde možeš isto 24 sata bez pešačenja i da jedeš i da piješ. I ta šansa nam je bila vrlo značajna. Imali smo vrlo često noćne termine snimanja. Vrlo često je to trajalo do 3 do 4 ujutru. I ja sam u to vreme snimao za Zagrebački Jugoton i tada smo dobili, to je Studio 6. Preko dana je PGP ima, a mi smo noću. I tu, posle tog snimanja, ovo je bilo naše utočište, oaza, da možeš i da pojedeš nešto, jer u toku snimanja ne možeš, da ne možeš da pevaš ako si sit, nego posle svega tu sam u sred tako u nekim sitnim satima vrlo često sretao Preleta, sjajnog, genijalnog i pevača i kolumnistu,
umeo je da bude boemčina, ali u onom teškom, pod sebe teškom trenutku i, to, i jedno mi se, on je volio da se zakači, jedno mi se zakači i počeo da me napada da je glupost to što pevam, da je rock and roll najbolji i tako dalje, soul. I ja da bih ga smirio, ja sam samo rekao, u pravu si, a šta je sa tobom, šta ti radiš ovde? Šta radiš ovde, evo mi koji te volimo, ja te obožavam, čekam od tebe neki snimak, kad ćeš to da uradiš, razdrmaj se malo. I on se jedan put otreznio. I posle toga sam čuo da je sutra dan išao u radio i tražio i dobio termin i snimao neke vesele. Ali prelepo, bio je genijalac. Vratio se on ovde, na neki način je tako i završio život boemski. Ali ta naša šansa je ostala i do dana današnjeg takva. I sad svira pesmu tuge, zašto more druga puse, zašto niko sem gitare, za pesnika nema suze. Iza šanse je stadion Tašmajde, nekad je bio apsolutno, sad je, čujem ponovo ga renoviraju, a bio je ruiniran. A tu sam ja se takmičio za mikrofon je vaš u finalu. Mis Jugoslavije je bila birana kad sam ja pevao na izboru Mis Jugoslavije. Bila je izabrana Nataša iz Kragujevca. Moji drugari Kragujevčani su se mnogo hvalili njom. I mnogo, mnogo predivnih priredbi. Recimo, jednom sam pevao, došla je Điljola Činkveti, sa njom sam pevao. Ona je bila tada svetska zvezda, a ja sam bio tu jedan uz nju. Ovdje je bila Balkanijada, fantastičan, svih balkanskih zemalja, skup. Tada ja nisam pevao, ali su pevale moje kolege. Troje njih bilo u ekipi, u svakoj ekipi. I tako, Tašmajdan, nažalost, nije dugo funkcionisao. Očekujem, rekli su da ga renoviraju, da to ponovo bude predivno mesto i stecište kulture, pre svega muzičke kulture. Što je i zaslužio i predivno mesto, to je centar grada. Takvog prostora malo gde ima u svetu. Znate da u centru grada imate toliko ogroman prostor koji prima pa negde 12.000 ljudi. Madera, tu smo partizanovci i zvezdaši, tu smo se skupljali kad krenemo u utakmicu, družili smo se, odemo, razdvojimo se, jedni na sever, drugi na jug. I posle utakmice se obe skupimo i dođemo ovde, jedni i druge zdirkujemo, ali je to bilo lepo navijanje. Danas se tuku, čak bude i povređenih. Nažalost, tako je danas, tada je bilo mnogo, mnogo čednije. Pravom smislu, lepo, jedno divno druženje i divno navijanje. Mada je Madera uglavnom bila zvezdaška, tu sam ja dolazio često, nailazio na Miljana, na Boru Kostića, i na mnogi zvezdine igrača. Jednom odlazi svako putem svog života, na rastanku samo srce kaže, takva si mladosti. Neka lepa sećanja Mikija vezuju i za Radio Beograd i ceo taj kraj gde se spajaju Makedonska, Svetogorska i Hilandarska ulica. Moram da pojasnim, ja sam u Valjevo osvojio, Radio Beograd imao svoju emisiju Tražimo najveseliji grad, išao po celoj bivšoj Jugoslaviji. Ja sam u Valjevu pobedio, dobio sam takozvanu crvenu majicu Valjeva i onda sam u finalu 25. maja u Novom Sadu na Titov rođendan i dan mladosti 60. godine, znači kad sam bio brucoš, pobedio ukupno i postao sam najbolji mladi pevač Jugoslavije, crvena majica Jugoslavije. E, ona mi je pomogla, pošto je to bilo Radio Beograda emisija, da mi se oškrinu vrata od ovog hrama koji je za nas bio nešto najviše i najstrašnije, zastrašujuće u isto vreme želja da uđeš u njega. Tako da sam ja ušao u Radio Beograd, u studio 7, bio i studio 6, on je bio veliki, a ovaj studio 7 bio dodeljen redakciji za mlade, omladinski program, i tu sam napravio nekoliko svojih prvih takozvanih trajnih snimaka. Ta omladinska redakcija je imala emisiju četvrtkom popodne, mi smo čekali tu emisiju jer smo u njoj slušali te nove
snimke i nove snimke sa zapada koje je Nikola Karaklajić, intermajstor, inače mecena i jedan veliki muzikolog, neko na volšeban način dobio sa zapada najnovije hitove. I tako sam ja krenuo da ulazim posle toga i u veliki studio, u studio 6, gde su me pratili džez orkestra ili onaj drugi zabavni orkestar pod upravom Ilije Genića ili ovaj Bubiše Simića, džez orkestar, za festivali pravio sam puno tih trajnih snimaka. Čak sam je napravio i nekoliko trajnih snimaka narodne muzike sa pokojnim Sarajevcem. Eto, to je moja, i to je negde tamo u arhivi. Pijem, a ne znam čemu sve to, i pijan ja je ipak volim. Pijem jer jedno davno leto, samo uz vino mogu da prebolim. Međutim, zašto smo došli ovde? Ovo nije samo Radio Beograd, nego je ovo, mi smo ga zvali Berunski trougao. Ovde je bila kafana pod lipom, jedna uđerica, ovde je Šumatovac i tamo Grmeč. Tu smo se praktično svakog dana nalazili i tu smo morali se pojavimo. To je bila naša berza. Ako hoćeš nekoga da nađeš, ide u Berunski trougao i tamo ćeš ga naći 100%. I tačno je tako i bilo. Tu su dolazili i direktori nekih domova kulture i menadžeri, i tu se pravili su se tu poslovi. A interesantno je, tu je bila ta pod lipom kafana, razmišljam kako bi to bilo divno da je još uvek ona tu. Tu je bila kuća, uđerica, bukvalno nekoliko stepenica i ulaziš u prvu prostoriju, dva, tri stola, šank, pa onda iz te prostorije u drugu, pa tu jedno četiri stola, pa u treću, sve kroz vrata, tako da se znao gde se skupljaju pesnici, gde su pevači i tako da je. Nažalost, kad je došlo vreme da se ruši, mi smo pisali peticije, nismo ništa uspeli tome. Pesnici su, sećam se, odštampali umrlice, pa smo lepali to ovde. Da bi se to sve čulo i videlo, a moj prijatelj, pesnik iz Zagreba, Drago Britvić, je napisao nekrolog. To umiru stare kavane, to život im zidove ruši i gdje ćemo provesti dane kad postane tesno u duši. Nažalost, srušili su, iznikla ova u staklu, evo, nažalost, ni naša berza pevačka više ne radi. Šumatovac je zatvoren iz bilja do umiru stare kafane. Za mene niko sad ne mari, ali nikog neću ja da molim. Pijem jer ima mnogo stvari, koje ja samo pijan mogu da odvolim. Slučajan susret sa vlasnikom jednog kafea u Vlajkovićevoj ulici i jedna lepa stara zgrada preko puta bili su pravo nadahnuće za našeg sagovornika. Zabeležili smo još dve prelepe, tople, emotivne priče. Evo nas u Vlajkovićevoj ulici, tu smo se parkirali od Radio Beograda tu odmah. Tu je i atelje 212, evo ispred kafića koji ima, nosi taj isti broj 212. Zar smo stali ovde, vidite tamo na vrata. Tu je stanovao mladi Boris Bizetić, moj prijatelj, kompozitor. Pa mi je ponukalo da ispričam naše poznanstvo. Upoznali smo se, verovali ne, u WC-u, u hali sportova na Novom Beogradu. Bio neki humanitarni koncert. I on mi kaže, vi ste Miki Vremić, ja sam Boris Bizetić, imam svoju grupu. Ja sam očekivao da kaže dve gitare. Kada on mi kaže, imam flautu, obou, violinu, violu i čelo, i tako mi stvarno iznenadi. Imam neke pesme za vas, da dođem ja, da vam ja to prezentiram, ja zakažem za dva dana, recimo, u pet, posle podne, sećam se, negde oko 15 do 5, ja kažem, jao, svoje tadašnje supruze, kažem, sad će doći neki mladi kompozitor, daj da pobegnem ja, ti mu reci da sam moran. I ja sam već za kvaku da izađem, kada eto ga on došao 15 minuta ranije. Kako je ušao, onako mlad, drčan, kaže, jel imate klavir? Ja kažem, nemam klavir. Pa imate valjda gitaru, majko? Pa imam gitaru, dajte mi gitaru.
Ako jednom vidiš Mariju, ti joj reći... E, imate sluha možda? Ja kažem, pa i on kaže, pa pevite drugi glas, majko. Ja sam odmah, jer je to tako predivna pesma i laka, ja sam peo drugi. Tako je počelo naše prijateljstvo i u stvari rodili su se na ploči ti divni hitovi kao što si, ako jedno vidiš Mariju, s kim si, svaka je tužno vreme, Narcizi plaču ljubavi, kad bih znao da je sama, da sam tvoje zlato ko vrata, Moj mali beli pas i ja. Preko 30 pesama je napisao Boris za mene. Najviše od svih kompozitora, jedini je više za Mikija napisao Miki Jevremović. I ako jednom vidiš Mariju, ti joj reci da je voli. Ako jednom vidiš Mariju, ti joj kaži za moj bol. Druga priča u Vlajkovićevoj posvećena je nepravedno zaboravljenom slikaru Oliveru Tihom, koji nas je prerano napustio. Ovde naš domaćin me podsjetio na moje druženje sa Oliverom Tihim. To je naš slikar koji je mnogo poznatiji, nažalost, u svetu nego kod nas, i cenjeniji, i nažalost više nije među nama. Oliver Tihi je u Makarskoj, on i ja smo se upoznali, ja sam na putujućem festivalu Pesme leta, kojom sam često tako pobeđio, smo iz grada u grad, pa sam pobedio u Makarskoj, i od Olivera Tihog sam dobio kao nagradu jednu predivnu sliku. Tako smo se i upoznali, pa smo se družili, izdružili. I Oliver je u jednom trenutku otišao u rudnik Kreka. Negde na 800 metara dubine je imao svoj atelje. Puna dva meseca tamo boravio i pokazao mi je deo tog opusa. Sliko je uglavnom te rudare i koji su imali izrazito plave oči. I na tom je insistirao i krupne plave oči, svi od njih, sa šlemovima i svakakvi prljavi, ali plave, čiste, divne plave oči. Pitao sam ga šta ti je tu poenta, a on mi je rekao, pa svi oni čeznu za nebom. Nažalost, nismo baš se dobro odužili Oliveru Tihom i neka bude ovo mali omaž u vezi njega, da se pozitimo da je ovde postao i da je ostavio velikog traga. Narcisi plaču ljubavi, u drugom sveću ti si. Narcisi plaču mila, jer sa mnom više nisi. Na trgu Nikole Pašića, za koji je Miki Jevremović vezan mnogim nitima, zaokružuje se njegova pripovest o Beogradu ovom prilikom. Nekada je ovdje na posljednjem spratu borbe bio Studio B, radio. On je bio avangarda, puštao je samo muziku, 24 sata. I ja sam tu stekao puno prijatelja, urednika. Šta se dešavalo? Dole je Radio Beograd, snima se cele noći tamo, noću, neka nova pesma. Ja odmah uzmem, presnimim, dobijem traku i pravac na Studio B u sred noći odmah se pušta ta nova pesma. Bio je to sjajan ekskluzivitet. Zato smo i došli ovde, nekako ovde da zaokružimo ovu moju priču, mada mnoga mesta još nismo stigli da obiđemo i ko zna kada ćemo stići. Ali eto, tu je nekako i počelo sve. Ovde je Dom sindikata. Da ne zaboravim, onda tamo što se vidi staklo, tu je nekada bio atelje 212. Ima jednu lepu priču tu. Tu su polagali moji drugari Jura, Šantić, audiciju, i to po treći put je Jura moj polagao i položio audiciju za Akademiju pozorišnu. Sećam se, 11 njih je bilo u žiri, između ostalog bio i Sava Mrmak, reditelj. Ali tu je polagao tada audiciju i Đorđe Marjanović. Imao je ambicije da bude glumac, svi su mu govorili zašto nisi, i on je položio tu audiciju, međutim nije se posvetio tome, nije se upisao na fakultet. Eto, u tom ateljeu 212, u kome se čuva buka, naravno, jer je sve staklo. Ali vrlo, vrlo brzo se atelje preseli u svoju, onu divnu zgradu. Da znam za to direktno nežne snove, za svoje sam čuo u priči, i sve što se danas ljubav zove, na nju mi priči.
Zamolili smo Mikija da nam ispriča nešto i o čuvenim klubovima obožavalaca, već pomenutim Mikistima i Đokisima, koji su zdušno podržavali našeg sagovornika i Đorđa Marjanovića. Đorđe i ja smo bili i ostali veliki prijatelji, ali su se fanovi, kako to sada se kaže, publika podelila kao zvezda Partizan. Bili su Mikisti i Đokisti, jedino što nisu bili neprijatelji, oni se družili i utrkivali se samo u tome ko će više cveća donese na koncert, transparenti i ko će veće aplauze. Da. To su bili klubovi, u pravom smislu reči, sa članskom kartom, sa slikom. I ja sam u Beogradu imao takav jedan klub gore kod Pete Beogradske gimnazije i bibliotekarske škole. I dva put mesečno smo imali sastanke. Ja sam tu dolazio sa gitarom ili sa magnetofonom, donosio im nove pesme koje sam čuo, snimio sa Luksemburškog radija i oni su mi birali repertoar. Znači, tu nije bilo omaške, tako isto i Đorđe. Mi smo zaslužili tu ljubav njihovu jer smo išli na roditeljske sastanke, na rođendane i tak. Mi smo stvarno se družili, oni su dolazili, putovali su sa nama, kada je putujući festival, taj pesma Leta, išli su za nama da navijaju. To je prelepo bilo druženje, verujte mi, dan danas se mi sretnemo. I dan danas bi pokazali članske karte iz tog vremena. I to je bilo nešto baš izuzetno nezapamtljivo u onoj bivšoj Jugoslaviji. Mikisti i Đokisti. Zašto sam tugovao, ludovao, pio? Možda ćeš jednom da se setiš našeg slava. Jednom kad budeš sama kao ja. Na trgu Nikole Pašića, pre svega u zdanju Doma sindikata, sreću se Mikijeva prošlost, sadašnjost i budućnost. Mnogo toga lepog i važnog je rečeno u njegovoj priči o Beogradu, mnogo toga je ostavio za neku drugu priliku. Tako to biva sa velikim, raskošnim pričama. I evo nas Dom sindikata. Tu sam kao student pevao, zvalo se to Susreti sa redom. To je bila za srednjoškolsku omladinu. Bili su neke priredbe i ja sam tu kao taj pobednik Crvena majica Jugoslavije. Mala digresija. Kad sam pobedio i postao Crvena majica Jugoslavije, ja sam stvarno dobio Crvenu majicu na kojoj je pisalo Crvena majica Jugoslavije. I to je moj mlađi brat oblačio i igrao fudbal, tako da se to brzo izbrisalo. Kakva su to vremena bila? Iduće godine sam ja bio u žiriju i taj koji je pobedio i dobio Crvenu majicu, dobio je, boga mi, da odabere sobu u Simpu iz Vranja. Možete se zamisliti kako se vreme za godinu dana promenilo. Ja sam dobio crvenu majicu koja se izbrisala. Ali kažem, tu sam pevao stalno na Susretima s redom. Bio sam nekako ljubimac te srednjoškolske omladine, iako još nisam snimio i niko me nije mimo Beograda znao. I tu sam neko i dobio ponudu da snimim prvu ploču koja je bila vrh ploča. Danas se prvo snimi ploča pa se onda nauči da peva. A tada si ti morao stvarno da prođeš u jednu veliku školu, ja sam Božidarac, sa velikim orkestrima sam pevao i tek onda ploča. Evo me tu posle toliko godina, 50. Ja tako računam vreme od snimanja prve ploče. 62. godine u januaru u mesecu, 23. na 24. januar sam snimio prvu ploču Mama i još tri pesme. Uživo se snimalo, punih 10 sati sam pevao non stop, to je samo mlad, željan afirmacije, izlaska iz anonimnosti, pevač ili mlad čovek može da izdrži, ne verujem da bih sad izdržao. I tad sam snimio, 62. Zatim sam ovde imao svoj prvi festival, Beogradsko proljeće, pevao sam pesmu Duška Jakšića, mog starog kolegi koji je eto, imao poverenje u mene, osvetljen prozor i osvojili smo drugo mesto. Ja sam dobio nagradu za interpretaciju i tu su počeli raznorazni ti fini veliki koncerti. Mnogo sam ih i ja imao ovde i evo na kraju i sada ga imam posle 50 godina. Došli smo na mesto zločina, kada vam ga kažem, šalim se, na to predivno mesto. Imaću koncert 10. novembra. Praktično slavim tih 50 godina, ne znam kako da kažem, da li 5 decenija, kako manje zastrašujuće zvuči, ili pola veka.
sve zvuči zastrašujuće, ali lepo, moram da priznam, lepo, divne podsjetice svih tih pesama. Ja sam bio jako vredan, snimio sam preko 200 nosača zvuka, mnogo zlatnih i srebrnih ploča, preko 15 miliona sam imao tiraža i puno, puno lepih uspomena vezanih za svaku pesmu. Evo tako ću pokušati da se prisjetim tog dela, tog mog života. Nije jednostavno u dva i po sata da ispričaš 50 godina bavljenja muzikom, ali mislim da ću uz pomoć publike to da učinim. Prema tome, hvala vam što ste me pozvali u vašu emisiju, da se prisjetimo mog Beograda i da dođemo ponovo na ovo isto mesto na kome sam praktično i počeo svoj život u Beogradu.